Impresioniralo kolika je snaga vrline, da Novak koji je ćutao, koji nikoga nije napao, koji ništa nije proklamovao, da je njegova tišina bila gromoglasnija od bilo koje izjave, zato što vrlina je nekako vlasnica i neizgovorenih reči. Oni su se uplašili njegovih neizgovorenih reči, njegove časti, njegove vrline koje u suprotnosti sa čitavim novim svetskim poretkom. I da kažem, u tom smislu to što je tata govorio za Dachau, možemo zaista da budemo veoma zabrinuti. Znači, ako mi kažemo da je 936. jedan Ovens pred Hitlerom dobio 4 zlatne medalje i da je jedan heroj, Nemac, Ludvig Luc, ja mislim da se tako zvao, zagrlio, htela sam da kažem Novaka, zagrlio tog pobednika u nemogućim okolnostima, prošao čitav stadion zagrljen sa njim, kažu, čak mu i pomagao na pripremama kada on nije mogao dovoljno da skoči u dalj, pošto je on bio, da kažem, na svom terenu, savjetovao ga je da uzima veći zalet, znači njegov rival najveći, koji je izgubio pred svojom publikom, ga je zagrlio i pamti se kao najveći stepen sportskog fair playa. Ako je Hitler 36. prihvatio, kako god, sa velikim očajanjem, vidi se i na snimcima, i njegov izraz lica i tako dalje, mi se, znači, više ne nalazimo u 1936. Mi već naginjemo ka kristalnoj noći, mi naginjemo i ka 38. i 39. Znači, mi smo tu negde. Mi moramo toga da smo svesni, prosto. Ovo je, hoću to da kažem, vrlina je snaga koja je razgolitila i ono što mislim, ja uvek se trudim da nekako slikovito vidim kao umetnik stvari. Ja sam se zapitala od svih tih udaraca reketom i od svih tih vinera i od svega toga, kažu da je, ja nisam stručnjak, ali da je on najbolji u riternu, ali koji je bio to udarac koji je toliko njima mogao da zasmeta i koji nije nikako smeo da uđe u teren? Ja sam shvatila da je njegov udarac zapravo udarac u mrežu, da je rastorio mrežu. Mrežu koju nisu oni spremali njemu, nego spremaju čitavom čovečanstvu da mora da živi po pravilima kakve oni odrede, da mora da živi u poslušnosti,